Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Ljudske priče i razgovori. Moje ime je Miodrag Stanković. Moj današnji gost je Dimitrije Pastulović. Dobar dan, kako si? Dobar dan, dobro sam. Nešto što je zaprepastilo ljude je ono u selu Melancima. Dve sestre koje su, šta su radile, omamile čoveka, pretukle čoveka. Pa vidi šta je to bilo. Ja sam prvi obavešten o tome i ja sam dovodio očevica, jednog od par očevidaca sam dovodio u emisiju kod Vanje. Znači, na samom, baš kada se to desilo, pa sutradan. Te dve devojke su došle iz Evropske unije, tačnije iz Norveške, i one su svog komšiju namamile, omamile su ga nekim sredstvima, savladale su ga, njih dve su savladale odraslog muškarca u najboljim godinama, grizle su ga i pile su mu krv. To je oponašajući vampirizam. Čovek se jedva izvukao, jedva ga je čak i brat koji je naišao tu spasao, i dečko je pukom srećom je ostao živ. Njihov očuh je govorio sa njima nekim nepoznatim jezikom, koji nije, znači, skandinavski jezik, norveški, švedski, danski, šta ti ja znam, na nekom čudnom jeziku su razgovarale. Devojke su procesuirane, mislim da su sada u istrazi, mislim, to je bilo u junu, koliko se ja sećam, ali to je očigledan slučaj vampirizma. Dokle ide, ajde reći slobodno, to ludilo da se snima, tu je bio neki dečko i jedna devojka, snimali su klanje psa i vikali su nešto kefozote, šta im je to? Pa ta... Da li si vidio taj snimak koji se vrte? Jesam, prvo ja sam ga i takođe sam ga, ajde da ne budem skroman, dobio sam ga odmah od nekih udruženja koje se bave ovaj, zaštitom životinja. I odmah sam ga video. Kefozote je organizacija sektnog tipa koja veruje u energije. Znači, moram odmah da napravim podelu, satanizam je očigledno u pitanju, jer čim se žrtvuje neko živo biće, to je satanizam. Satanizam se bavi žrtvovanjem. Postoji dva tipa satanizma. Jedno je agnostički satanizam, a jedno je gnostički satanizam. U agnostičkom satanizmu, agnostički satanizam, recimo, to je satanina crkva koju je osnovao Anton Šandor Lavej, to je crkva u Kaliforniji, to je ona crkva koju sam najavio da će se uskoro, da postoje ozbiljne indicije da se otvara, da će se oformi i otvara u Beogradu, jer to je već u procesu, da. Ozbiljno. Najozbiljnije, da. E sada, ne mora to da bude figurativno, da će to da krene da se zida, ali definitivno nastaje u Beogradu. Nekde prostorije, nešto je to. O tome ćete uskoro, jer ja nisam ni ovlašćen da pričam o tome, jer to su ljudi čija su deca unutra, šta sam ja, o čemu sam ja istraživao. U Beogradu se osniva ta organizacija, ta sekta. E sad, to je agnostička sekta, tu je čovek je centar univerzuma. Osnovni datumi koje se slave, to je čovekov rođendan, to je noć veštica, 31. oktobar, i to je Valpurgijska noć. Da li znaš šta je Valpurgijska noć? Ne. E vidi, Valpurgijska noć ti je noć kada se pale logorske vatre i kada prvomajski uranak, kada se čeka 1. maj. Čudna podudarnost, zar ne? Znači, Valpurgijska noć se slavi, zove se po svetoj Valpurgiji, to je jedna monahinja iz srednjeg veka koja se borila protiv veštica. Na taj dan se prema legendi veštice okupljaju. To je Valpurgijska noć. Tri osnovna praznika imamo u agnostičkim satanističkim sektama. Kefozote je takođe agnostička sekta. Oni veruju u kosmičku energiju. Znači, kosmička energija koja kruži, na primjer, kada se oduzme nekom život, taj čovek se puni energijom ubijene osobe. Osobe ili životinje ili
bilo šta što oni žrtvuju. Znači, da li je čovek, da li je pas, da li je mačka, ali se puni tom energijom. Šta su porno sekte? I to sam negde našao. A našao si da sam i za toj gluposti. To su mene pitali novinari, da li je ovaj... Opasna. Ne, da li postoji mogućnost da su srpski političari u porno sekti? Ja kažem, ja nisam čuo, da li postoji mogućnost? Rekao, otko znam. Ne mogu čega ti pitam, znaš ti prekidam. Znaš što su rekli, da, te sekte, to je orgijanje, ne znam šta, ne valja narkomanija, ali nisu opasne. Ja kažem, kako nisu opasne kad su pucali na Dimitrije. Našao sam, reto, u dva izvore su pucali. Da, nije pucala nikakva porno sekta na mene. Mislim, to su gluposti. Porno sekte i na kraju su me čak albanske novine prevele, ja sam plakao od smeha, kako sam ja izjavio da su srpski političari u porno sekti. Verujte mi da nikada nisam, a imao sam dosta intervencije po grobljima, nikada nisam vidio nijednog političara da navlači pantalone na grobljima. Znači, da. Tako da ne znam ništa o tome. A ovaj, pucale su se sekte satanističkog tipa, jesu, pucali su na nas, ne samo na mene, na celu našu organizaciju koja je tada bila Bedem, na katoličkom groblju u Pančevu su pucali na nas. I pored vampira imamo vukodlake. Kaže, red vukodlaka. Satanizam i neonacizam. Poveza... slučaj u Bečeju, gde je Robert Heja, satanista i nacista. Ubio rođaka Tibora Lakteša. Veličao je mađarsku nacistu Hortija i Hitlera. Na sudu priznao zločin čak i da je pojio mačku. Pa vidite ovako, postoje, znači ja sam rekao, postoje dve osnovne, ovako, Satanina crna knjiga, crna Biblija ili kako je još nazivaju, nastaje kada, po znacima navoda, čovek ima proviđenje, to je susret sa Satanom, Luciferom ili kako god. On svojom rukom ispisuje tu knjigu. On automatski postaje prvi sveštenik tog reda i on vodi, da kažemo, tu ekipu. Ta nacistička crna knjiga kojom se vodi jedan deo nacizma, to je ta agnostička crna knjiga. Gnostička crna knjiga, to su ove sekte koje mi srećemo na grobljima, koje vrše te, koje prave, prizivaju demone Lucifera, Bafometa, Belfagora i slično. Zovu nas legije, ali nas je puno, tačno, jer ih je mnogo. Postoje dve vrste. Čak, na primjer, jedni i drugi nazivaju sektama. Jedni drugi nazivaju sektama, jer, na primjer, gnostički satanizam tvrdi da Bog postoji, ali da je Bog tu samo da smeta čoveku i da bi ga na kraju uništio. Da je Satana gospodar sveta. Čovek je centar svemira i čovekov mikrokosmos je u stvari makrokosmos. Takva je priča otprilike. Zašto su najčešći slučajevi po malim selima sever Srbije, Vojvodina? Depresija, ravnica, zbog toga i najveći stepen samoubistava. I poznata je stvar, znači da je Vojvodina mađarska i da su sredine gde je ravno, da ima više samoubistava nego u planinskim predelima. Otprilike tako. Pa sve je psihologija. Pa za njih rade timovi psihologa, psihijatara, sociologa i sličnih stručnjaka. Sve se to proračuna. Koliko procentu ljudi koji izvršavaju ta dela žrtvovanja, pa kažemo i krivična dela, koriste narkotike da bi imali jače stimulans, agresiju ili šta već, ili alkohol, ili postoje nešto... Zavisi, znači... Izvini što te prekidam, čuo sam i da meditacijom pospešavaju neku sebi, pojačavaju, ne znam, neke hormonske... Jeste, ali tu ne govorimo o striktno satanističkim sektorima, nego govorimo o pseudohinduističkim organizacijama, koji uz meditaciju, jogu i levitaciju dovode sebe na neki, po njima, viši nivo, gde, međutim, treba reći da se upražnjavanjem joge dovodi se, joga u stvari na sanskritu, reč joga znači jaram. Joga služi da se upregne vo.
Znači, prilikom upražnjavanja joge, mozak ispušta hormone sreće, dopamin, endorfin, morfin i ostalo, prilikom čega se praktikant joge, da kažemo žargonski, navlači na konzumiranje joge, identično kao što se zavisnik od heroina navlači na to. I postaje zavisnik od tog oruja koji ga uvodi u taj svet. U nedostatku toga, znači, taj čovek ima apsistencijalnu krizu i krizira. I u toj krizi je spreman da uradi sve ono što mu taj guru naloži. Ne kažem ja, znači, odmah da se ogradim. Možda je joga kao neki vid istezanja, neki vid gimnastike, ali onaj gimnastički deo možda i nije loš. Ali ulaziti duboko u jogu, mislim da to nije za ovo podneblje. Bar ja, u onome što sam video i ljudima koji su mi se žalili i kojima sam nekima rešavao, nekima pokušavao da rešim problem, video sam šta joga može da učini čoveku. I veliki sam protivnik toga. Ovako, došao bi do... Gledao sam neki dokumentarac, sad ne znam koliko ti je poznao čovjek, Erik Freeman, okultista, koji otvoreno priča o satanizmu i kaže da moderni satanizam je nešto drugačije nego što mi mislimo. Znači, da jalki ljudi rade da materijalno profitiraju. Da. Slabe koriste, glupost je kod njih greh, ne okreću drugi obraz. Dobro. Bave se magijom. Kaže da je početak... To je luciferijanizam. Ali kaže, početak su krenuli... Evo, Belogrlić je radio seriju koja to objašnjava, da je Crno sunce, Tula. Odakle kreće? Bratstvo Tule, da, znam šta je to. Onda kreće Krolija. Od Krolija kreće hipi pokret, gde je uzimanje droga i tako dalje. Dakle, izašao Charlie Manson, pa imaš zeleni pokret. Ubio Sharon Tate i ostale. Znam. Ali vidi, upravo sam to hteo da ti kažem. Otac, znači, satanine crkve koja je u Kaliforniji, koja će se sada... Nažalost, velika mogućnost da će se otvarati i ovde, je Anton Šandor Lavej, Amerikanac mađarskog porekla. Njegova kompletna doktrina se zasniva na Alisteru Crowleyu. Znači, Alister Crowley se može nazvati ocem modernog satanizma. Kako god mi njega nazvali, Alister Crowley je satanista i ništa drugo. Njega je majka od malena zvala Mala zver. On je satanista. E sada... Koliko si ti, možda daš neke primere, viđao siromašenih porodica, kojim je sekta uzela sve, mnogo, šta su? Mnogo. Možemo da izbacimo imena, možeš promeniš, kako se zove, mesto događaja, jedan primer bi bio dobro. Mnogo sam toga viđao. Ali ne govorimo tu samo o satanističkim sekti. Svakoj sekti je cilj isti. Znači da se kompletna ličnost i imovina žrtve sekte svodi isključivo na njihov interes. Znači svaka sekta radi to radi materijalne dobiti i duhovne dobiti. Jer kada čovek ima kompletnu ličnost, kompletnu duhovnost svoje žrtve, ona ima sve njegovo. Znači, to sam video ne samo kod satanista, to sam video kod pseudo-hinduističkih sekti, kod pseudo-hrišćanskih sekti. U zadnje vreme su sve učestali komercijalni kultovi, verovatno ste primetili neke firme, kompanije koje se služe totalno sektnim delovanjem, totalno, znači, nema nikakve razlike između, neću nikog da imenujem, koje se služe kompletno se služe sektaškim metodama. Znači, da kažem bukvalno davljenjem, uznemiravanjem, pričom, spopadanjem, nekoliko puta dnevno im dolaze u kuću, nude im, i na kraju ljudi koji ih primaju moraju da budu svesni da ti ljudi koji im dolaze nisu sami, za njih rade timovi stručnjaka koji su proračunali dobro to, a sve je to deo novog svetskog poretka, novi svetski poredak koji dolazi. To je bukvalno Orvelova 1984.
mi smo svi pod kontrolom. Koliko god da zvučim kao, su stalno poređan kao Ilija Čvorović, ali nažalost to jeste tako. Znači, ti si u nekim emisijama izjavio da službe stoje, ne naše, ali CIA ili neke druge... Da, definitivno. Iza tih nekih velikih sekta. Definitivno. Pa CIA je ovde dovela i neke pseudohrišćanske sekte, direktno svoje izveštaje predaju CIA. Sve je to nastalo u onim kriznim godinama, znači do 90. pa na ovamo. Krenuli su kao škole stranih jezika, krenuli su kao kursevi kako da te nauče kako da razmišljaš, kako ovo, kako oba, to je gomila gluposti. Ko tebe može da nauči da razmišljaš? Naprimer, Amerika, skoro sam se vratio znači iz Amerike. Amerika je dostigla svoj tehnološki vrhunac. Znači, oni su na najviše mogućem tehnološkom nivou, ali njihova duhovnost je nula. Nula, bukvalno nula. A zar ne bi trebalo određeni stepen duhovnosti da prati tu tehnologiju da bi mogla da dođe do nekog balansa? To oni nemaju. I oni te rupe koje nastaju duhovnosti zapušavaju nekim drugim stvarima i prave još gore. Mi želimo da pratimo Zapad. Lepo je kad mi gledamo kako Zapad živi, ali Zapad nema mnogo toga što mi imamo. Zapad je totalno izgubio, znači, porodicu kao instituciju. To tamo više ne postoji. Oni viđaju svoju decu kada im je onaj giving day, znači na dan zahvalnosti, na ovo, totalno su otuđeni od svoje dece. Nema tamo bliskosti, nema tamo druženja kao što ima kod nas. I ljudi koji dugo vremena borave po zapadnim zemljama, vraćaju se totalno karakterno izmenjeni ovde i pokušavaju ovde da objašnjavaju ljudima kako mi ne možemo ovde živeti po tom klišeu, jer suviše faktora je drugačijih ovde. Da li istina da je Rob Hubbard pisao je SF romane, osnovo tako moćnu versku zajednicu, da se izvinjamo. Saentologije, da. Saentologije koji su po čitavom svetu prepuni para. Mi možda nisu u Francuskoj, ne znam gde još gde su sekte zabranjene. U Francuskoj su razvaljeni kao i u Nemačkoj, bili su mnogo jaki. Lafayette, Ron... Ceo Hollywood je maltene kod njih. Ceo Hollywood i kod njih pokušavaju neki da izađu, ali ja sam imao tu čast da razgovaram sa mnogima od njih gore. Izvini na izrazu, to je gomila kretena. Tim ljudima je mozak, znači, totalno, mozak im je totalno očišćen. Znači, tu nema ništa. Oni, njima se puni gomila gluposti u glavu nekim kosmičkim bićima koji se zovu tetani, koje ovo, to je nešto, treba imati u vidu da je Lafayette, Ron Hubbard, pisac naučno-fantastičnih romana. I da je njegova izjava bila, ako hoćeš da napraviš svoj prvi milion, osnuj svoju versku organizaciju. To je on i uradio. I Saentologija i danas živi. Ja sam gledao njihove centre u Bronxu, na Manhattanu. To je nešto neverovatno. A članstvo im je slepo odano. Međutim, trag koji se ostavlja na žrtvu, Trag je neverovatan, znači, mozak je resetovan. Reset. Nema ništa unutra više. Treba rada sa njima. Ne bi li se oni nekako dozvoli svesti. Pedofilske sekte. Imamo slučajeve seksualnih usluga, maloletnica koje finansiraju sekte. Kako misliš finansiraju sekte? Pa ja, ti si pominjao u jednoj emisiji da je čak neka maloletnica koju si, da li ti spašavao, ja, ovo i ono... Ja, buca. Čak je majku trovala... Užas, to je jedan od užasnih. Pazi, imao sam puno toga smo imali, još i kao bedem, imali smo puno suicidnih slučajeva koji su završavali smrću, nažalost, ali ovo je jedan od... mučnijih stvari koje sam radio, znači... Dobro, ako nećeš pričaš... Oma, pričat ću, pa ako to može da pomogne bilo kom detetu, pričat ću sve. Znači, pričat ću šta hoćeš. To je devojčica od 13 godina, koja se od svoje 13. godine, ja sam ju upoznao kad imala, nije imala još ni 15,
Znači, od 13. godine se bavila prostitucijom za sektu koja je tada bila aktuelna Crna Ruža. To je, znači, bilo preko ovih 15. godina. To je u jednom gradiću na jugu, nije ni gradić, ali ne bih opet imao da ne bi prepoznavali. Na jugu Srbije gradić. Ona se od svoje 13. godine bavila prostitucijom za Crnu Ružu, za nekog vođe im je bio neki Saša, taj Saša posle nestao, otišao, pobegao, niko ne zna šta je bilo sa njim. On je inače izbegao je s Kosova, kada je nije čak ni iz tog grada. Pored ostalog, ta devojčica imala traume od inicijacije, jer je prilikom inicijacije spavala je u grobu neke starice koju je sanjala svake noći u raspadnutom grobu i ta starica joj se obraćala i to ostavile teške posledice po nju. Ukratko, ona je bila navučena na heroin. Po savetu tog Saše, ona je svakog dana kada je uzimala heroin, stavljala je i majici istu dozu u kafu. Majka je pila dve kafe dnevno sa njom zajedno. Nas je zvala, to je bio centar za socijalni rad tog grada s kojima smo bili u saradnji, da dođemo, da vidimo. Mi smo zatekli, bili smo ja, kum moj Buca i profesor Pavle Kovačević. Zatekli smo majku u apstinencijalnoj krizi, koja nije znala da je u krizi. Užas. Hladno joj, sve one simptome ima. Polako smo mi, podelili smo se, što kažemo mi, žargonski, razvili smo se u strelce, otvorili smo malu, mala nam je priznala što je radila, mala je drogirala majku, da bi majka prećutno dopuštala da ona izlazi i da ona. Malu smo odveli u Drajzerovu, majka se skinula, kako se kaže, na suvo, izlečila se. Međutim, sad ulazi veći problem. Kada se mala u Drajzerovoj, znači Centru za bolest i zavisnosti, izlečila od heroine, mala dolazi k sebi i vraća joj se savest. Svata da je ona za svakim trećim, četvrtim stanovnikom tog grada spavala za sumu od 20 maraka, koja su tada bila, ili evra, zaboravio sam. Mi smo dali savet toj gospođi da se preseli iz tog grada, da promeni sredinu. Nije to uradila. Posle toga, ja ne znam šta je bilo više s tom devojčicom i šta je. Bitno je da mi smo nju izlečili, šta je dalje bilo, stvarno ne znam. A to je jedna od užasnih stvari koju sam... A video sam, ukratko, to je znači devojčica od 15 godina, dete sa očima babe, namučene oči. Sa očima starice. Nešto, eto, a vidio sam svašta i neke stvari koje se graniče sa paranormalnim, sa nemogućima. A kako je došlo uopšte u taj kontakt sa Crnom Ružom da im plaća? Pa nije ona plaćala, ona se prostituisala za njih. Znači ona je verovala u taj... Ona je verovala u to da radi. Oni su isto neki verujući u đavola. Da, satanisti, Crna Ruža. To su one poznate ubice, imali smo po Beogradu ubijanje. Kako ne, imali smo još i pre, da. Crna Ruža, U prošloj emisiji smo dosta govorili o Crnoj Ruži. Da. E sad idemo na ono najgore. Krenut ćemo IT na pravi red. Žrtvovanje životinja do čak ima slučajeva žrtvovanja ljudi pa i beba. Pominjali smo tu crnu knjigu. Pa u crnoj knjizi postoje datumi kad se tačno šta radi. Znači, od 20. pa do Svetog Save, za Svetog Savu, dešavaju se nasumična ubistva ljudi. Slučajnih prolaznika i slične stvari. Ja sam to izjavio pre toga. Posle toga idu seksualno, nećemo tačno govoriti datume, da ne bi bilo kontraproduktivno, da neko je budali samostalcu, ne je palo na pamet da uradi to, da ne bi čuo ovde i da ne bi radio to isto. Zatim idu žrtvovanja beba, paljenja beba, onda pretvaranja... Čekaj, gospode Bože, da ne nalazete bebe, kako, šta, ovoj krađe je po bolnicama, što se radi isto? Ne znam, stvarno ne znam. Ali pogledajte koliko, recimo, ima beskućnika koje rađaju bebe koje nigde nisu prijavljene i tako dalje. Mislim, to je moja pretpostavka. Nije da znam, mogu i da kupe, tako je. Žrtvovanje beba, onda ide
pretvaranje opštenja, što kažete, sa vukodlacima, onda žrtvovanje devojčice od 7 do 17 godina, onda žrtvovanje i silovanje muškarca od 7 do 17 godina. Čekaj, ali oni sve to na dobrovoljno li otimaju ljude? Mislim, te, na primjer, muškarce koji siluju, ili su oni članovi sekte, ili... Neke otimaju, zavisi ko je dan u pitanju. Neke otimaju, a neki dobrovoljno pristaju na to, ne bi li dobili neke nadravne moći od njihovog vrhovnog gospodara, ili šta ti ja znam, gomila gluposti. Koji to rade, eto. I ta crna knjiga, koliko je ona opasna? Šta ona sadrži? Kopija Biblije samo u obrnutom smeru, znači Božje zapovesti koje idu kontra. Čak im je njihov, ne bih nikako da ga izgovorim, nažalost video sam da ga izgovaram na glas, čak im je njihov Oče naš, čitaju ga na opačke i izvrću ga totalno. Užasno, užasno zvuči, baš užasno zvuči. Crna ruža je još uvijek tako aktivna u Srbiji. On ne mora da se zove Crna ruža. Mi smo o Crnoj ruži najviše slušali, međutim, postoje mnoge, mnoge satanističke organizacije koje se nazivaju drugačije, koje čak i nemaju naziv. Sve više, kako ste, malo pre ste rekli, Daniel Jakupek se preziva, znači to. To su samostalci. Šta je to razlika samostalaca i ovi koji su ušli u nešto, znači, to je neki dogovor, to su između sebe oni prave. Šta će njima više organizacije, pogledajte internet, uđite na Blacknet, ste čuli za to? Da, Darknet, Blacknet. Darknet, Blacknet, kako god hoćete, pogledajte šta tamo sve ima. Šta tamo sve može da se naruči i šta tamo sve može da se nauči. Znači, bukvalno, paralelno postoji taj net. Zajedno sa time, tu možete sve da vidjeti. Sve više ludaka, samostalaca, koji žele da se priča o njima na ovaj ili na onaj način. Znači, samostalaca je sve više i više. Ukoliko je onaj monstrum što je onog mučenika, što je ubio sada pre neki dan, mnogo mi smrdi na to. Da. Neću da tvrdim, ali mi mnogo smrdi na takvu priču. Ok, desilo se nanošenje teške telesnih povreda, desilo se ubistvo, desilo se ono. Niko ne kaže, niko ne istražuje da li je sekta u pitanju. Da li je to problem zbog ovoga što su sada svetoverske zajednice, niko neće se zakaći. Da li očekujete da će u 21. veku neko da prizna postojanje sekti ili nekih, da ne kažem, nekih ovih paranormalnih pojava ili fenomena, što možda i postoji, ko bi ga znao? Ne očekujem, ali očekujem da se upozori narod, da te situacije... Vidite, mi nemamo adekvatan zakon koji bi sankcionisao rad sekti. Policija naša, po meni, naša policija je jedna od najboljih na svetu. Ne postoji stvar koju oni ne znaju i koju oni ne mogu da reše. Ali su im ruke vezane, oni mogu da rešavaju stvar tek kad se desi krivično delo. Ne postoji preventiva koja bi sankcionisala rad. Kada ti sve govori da oni rade nešto, ne bi li uradili sledeću stvar koja će biti užasna. Tu treba sankcionisati. Kao što su radili u Francuskoj, kao što su radili u Nemačkoj, 40.000 ljudi se borilo protiv Scientologa i pobedili su. Znači, u Francuskoj i Nemačkoj su oni preventivno ih... S obzirom na neka dešavanja koje se dešavaju, u Francuskoj su drakonske kazne za sekte. Drakonske kazne. Pogotovo kad je, recimo, trudnica u pitanju ili kada je u pitanju dementna, mentalno retardirana osoba, maloletno dete, to su kazne ravne kazni svirepih ubistava po 40 godina. Znači, kazna za sektašenje. Pa nek se bave sektašenjem. Pa to mi se sviđa, to je zašto. Ime, ni se sviđa. E sad, idemo opet malo nazad. Čisto da bi roditelji znali i da bi budući roditelji znali. Šta dolazi u Srbiju i šta si primetio od onda kad smo se videli zadnji put novo i da li ima nekih opasnih sekti koje ovde hoće da se... Evo, čuli smo satanistička sekta, ali to je verska zajednica, ja se izvinjam unapred. Da li si naletao na našim područjima neke nove?
sekte ili... Pa jesam, pa svaki dan se rađe nešto novo. Evo, na primjer, ti samostalci. Pa, na primjer, što govorim o ovim satanističkim sektama, postoji red devet uglova. To je red devet uglova, to je satanistički kult koji se bavi žrtvovanjem, bukvalno žrtvovanjem dece. I koje je veoma rasprostavljeno na ovim prostorima. Znači, to je nešto, mada oni deluju već nekoliko godina na ovim prostorima, ali mi se čini da su u ekspanziji. Sve manje i manje, mislim, nije manje, nego su nekom zatišju su pseudo-hinduističke sekte, kao što su Hare Krishna i Sri Chinmoy i slične sekte koje se bave nekim pseudo-hinduizmom. Primećujem da je neko zatištiče njih. Satanisti su u ekspanziji. I to je veoma, veoma opasno, što toga tiče. Meditacija valja, ne valja? Nikako ne valja. Nikako ne valja, isto kao joga. Isto kao joga. Znači, meditacija je nešto što se upražnjava pod patronatom, vođstvom gurua. Guru može da bude veoma zlonameran i veoma može da zloupotrebi to što će, znači, meditacija, levitacija, regresije, što oni, po meni to nikako ne valja. Mislim, ja sam imao jako loše iskustva sa ljudima koji su se bavili tim. Dosta ljudi su, čak završili na psihijatrijskom lečenju. Kako su bili to? Dolaze do depresije ili teške? Psihoze ili oba? Do psihoze, teške psihoze. Kako depresija je lakši oblik gripa tu. Je li Amerika punija sekti od Evrope? Jeste. Jeste, samo što se u Americi na to drugačije gleda i američki narod je... Da li možemo ih nazovemo narodom? Liberalni? Ne. Nego to je skup... Skup ljudi koji su, pa bilo koji naš čovek koji ode u Ameriku i bude duže od, pa ajde lupim 5-6 godina, on postaje već Amerikanac od Trumpa. Znači, bukvalno, i prihvata sve to što oni rade, to im se sviđa, jer im ta Amerika, da, tamo je glavno božanstvo, Mr. Dolar, i oni kompletno vreme im provodi, oni jurnjava za parama. Samo isključivo jurnjava za parama. Oni samo o parama, samo o novcu pričaju. Deca su zapostavljena. To sam vam rekao malo pre. I ni malo mi se ne sviđa taj njihov stil života. Ni malo mi se ne sviđa taj njihov stil života. Ipak je ovde pupak sveta, ipak je ovde mnogo, mnogo lepše. Si imao nekad slučajeva da su te neke porodice molile da ideš po inostranstvu, pomožeš im koje radiš? Kako da ne? Naravno, bez imena, bez ičega, možda navesti neko dobro. Kako da ne? Pa po celoj Evropi sam išao i po Americi. Šta si nalazio? Pošto sam čuo da je lakše izlečiti narkomana nego izlečiti čovjeka koji... Ej, zavisi. Zavisi, vidi. Evo, upravo sad, ako mogu da kažem, uz pomoć neke naše dijaspore iz Italije i iz Rima i uz pomoć nekih tamošnjih nevladinih organizacija, otvaram bolnicu po tim zakonima, to se zove kamp za lečenje zavisnika od narkotika i učinka sekti, ali to ide jedno s drugim. Uglavnom, satanističke sekte se služe narkoticima, ne bili privukli skroz svoje članstvo. Znači, bit će bolnica koja će se baviti isključivo s tim, sa jako stručnim osobljem, jer mislim da to fali na ovim prostorima. Dosta toga smo mi uradili. Dosta toga je, da se ne hvalim, je izlečeno ljudi koji su bili, znači, istovremeno i u narkomaniji, a u narkomaniju su ušli preko organizacije sektnog tipa. Tako da će, mislim da će do maja krenuti sa radom centri za lečenje toga. Da će Bog. Takođe, opasno sekte koje, pa mi ti reci da li postoje, tipa kao što su bile Nebeska vrata, gde su masovno samoubistva. Da li danas ima nekih sekti koje
idu do te granice da ono, opravdavaju samoubistvo da bi se popili na neki veći nivo ili otkud znam šta već. Pa svaka sekta satanističkog tipa na kraju se uglavnom završava suicidom. Oni se služe svojim, ne možemo da kažemo članstvom, to su uvijek žrtve. Služe se znači žrtvama, ne bi li uradili nešto za njih, kada im više ne trebaju i kada mogu da postanu potencijalna opasnost za njih, oni ih čiste. Oni ih čiste, likvidiraju, ne, teraju ih ili da izvrše suicid, ili ih neko drugi u njihovo ime ih počisti, ubije. Znači, uglavnom, da. Da li, sad, ovo ne znam koliko je politički korektno, i ma, ako pitaj, nećeš slobno. Da... Ne, izbegni ovo pitanje ako nećeš da govoriš. Sekte ti daju da napreduješ, pogotovo ako si iz imućne porodice. Da. Koliko ljudi se probilo kroz sekte da budu uspešni biznismeni, političari ili bilo šta što je vezano za veći uspeh? U Americi, malo pre si pomenuo Skull and Bones, da. Svaki predsednik, svaki ministar je bio u toj organizaciji Lobanja i kosti, a samo ime, sam amblem ti govori šta je to. Imaju neki Bohemian klub. Takođe. Pa to je sve zdirpa. Pogledaj Bratstvo Tule, ovo što je Bijela napravio, to je takođe to. Znači, hteli mi to da priznamo ili ne, sekte su veoma visoko pozicionirane i kod nas i u svetu. I uglavnom do vođa ne možemo, niko je stignemo. Oni su ljudi imućni. More možemo. Kad bi hteli, možemo. Vidite kako možemo. Ali treba volje, treba prave organizacije i treba biti uporan. Treba biti uporan, naravno, bilo bi žrtava tu, znači, sa obe strane, verovatno, da kažem, da, ali može. I te kako može, jer ja sam mišljenja da dobro mora da pobedi, uvek dobro mora da pobedi. Naravno. A zašto, na primer, ljudi dosta, meni to uopšte nije jasno, mada... Znam da su se Hitler i nacisti bavili okultizmom, tražili ovo. Jesu, da. Ali zašto postoje te sekte koje uz taj okultizam praktikuju i neonacizam? Mnogo ih ima po svetu. Pa ima ih. Pa evo sada, kažem, satanističke sekte agnostičkog tipa su pronacističke sekte. Pronacističke sekte. Znači, protežira belog čoveka. Beli čovek je, ostali su robovi. Po meni je čovek čovek. Znači, nema priče, ja sam belac, ja sam Srbin, ja sam pravoslavac, ali svaki čovek mi je isti. Znači, dobar čovek, delim ljude isključivo na dobre ljude i na loše ljude, to nema priče. Satanističke sekte agnostičkog, mada oni sebe nazivaju teističke i ateističke satanističke organizacije. Ne, to su gnostičke i agnostičke. Znači, agnostičke, to su sekte pronacističkog tipa. Pronacističkog tipa i Al-Džajva je knjiga, je njihova knjiga. To je takođe crna knjiga, crna Biblija koja se tu i tamo razlikuje. Znači, objašnjavao sam malo pre. Crnih knjiga ima koliko, ja sam video dve. Ima ih više, verovatno. Znači, bilo ko je imao proviđenje od Lucifera, ili kako ga nazivaju, Belzebub, ili milion imena ima, znači, da, on ispisuje svojom rukom tu knjigu i on izjavljuje kako je on imao sa njim dogovor i on postaje vrhovni sveštenik te organizacije. Članstvo ga slepo prati, ja bih to čak nazvao kultom. Jer razlika između kulta i sekte, kult je manji, ali je... Članstvo je fanatično odano svojem vođi. Recimo, velečasti Jim Jones, znaš ko je to? Ono ubistvo u Gojani, samo ubistvo. To je kult. To je kult, tu nema priče. Kultovi su mnogo fanatični od sekti. Eto. E sad, me interesuje ta čuvena simbolika. Negde sam slušao opet tebe. Da, kaži.
da imamo na mnogim predmetima koje kupujemo simboliku vezano za, pa sad, neko će kaže satanizam, neko će kaže predmet zla, pa sad neko kaže šta je Apple, ugrizena jabuka. Znači, to se, šta je Apple, ajte, šta je Apple, kako, još zovu, nekako, kako znaš, zovu New York velika jabuka, ko je zagrizao jabuku, ali tako, ko je natero Adama da zagrize jabuku, da vidi, da vidi da je go i tako dalje i tako dalje. To je bukvalno, bukvalno simbol toga. Apple jeste simbol toga. I koliko uopšte u tim proizvodima se mogu naći ti simboli koji predstavljaju anti neke hrišćanske, anti judističke vere ili bilo kako? Vidi, ajde da kažem ovaj nešto što si čuo već hiljadu puta. Đavo je najveći svoj trik izveo kada je ubedio ljude da ne postoji. Da. Da ne postoji. On ti uvek pusti, stavi ti do znanja do nekle da je on tu, a ti sam proceni jeste li ili nije. Znači, bukvalno znači, jeste tako. Da. Znači, praktično, mi možda i nosimo nešto, ne znamo da su tako, namerno stavili. Tako je, da je sve to namerno stavili, da je sve to namerno. Pa pogledaj novije crtače, pogledaj novije marke, recimo garderobe, gde ćeš vidjeti lobanje, gde ćeš vidjeti kosti, gde ćeš vidjeti ovo, gde ćeš vidjeti što... To s... Ne dole baš lepo, zar ne? Pa ne. Pa, ako ništa drugo. E, što se na kraju desilo sa bedemom? Bedem postoji, bedem je tu, znači bedem je tu po potrebi, međutim, ovaj, neki su u Kanadi, neki su u Nemačkoj, neki su se povukli, neki čak nisu više ni živi koji su bili. Sada, kažem, po potrebi bedem je uvek tu, ja sam osnovao novu organizaciju koja je takođe, znači, to je bukvalno, to je ovaj... Ovaj potomak bedema koja se zove ZID, to je organizacija za omladinu. Organizacija za preporod omladine, ZID, što znači zovi i dođi. Pod tim logom će se voditi i ta bolnica, taj kamp. I to je to. E sad, koliko problema imaš ovi koji su se bore da se sve to bude... verska zajednica, da li te napadaju, da li ste... Dešavalo se, kako da ne, da se dešavalo, pa dešavalo se, pričao sam ti malo pred i mi, nemoj pred kamerama, ovaj, jedan dečko koji se takođe iskreno se bori protiv sekti, ja sam jednu organizaciju sam malo, ovaj, natego u jednoj emisiji, sutradan je on dečko tu ni krivi dužan, njega su tužili. Njega ja sam, mislim, to pričam. Evo, dečko si dan danas tuži sa njima. A ti si u Srbiji poznat, koliko ja znam, kao veliki inkvizitor. Da, kažu da sam inkvizitor, kažu da palim kuće, da vešam, da mislim, gomilo gluposti, pa nek pričaju, baš me vrika. Jeli, tvoj posao je veoma nezahvalan. Da. Ili ima straha, ja mislim, naravno da se čovjek plaši. Kako, mislim, mnoge neprijatelje imaš. Imam. Naravno, ali imam i mnoge prijatelje. Ti kažem nešto, dok je meni mojih prijatelja, mojih ljudi, dok je meni Boga i svetog aranđela, ne bojim se njih. Eto, toliko ti kažem. Hvala ti puno. E, sad, ono nešto što mene neverovatno interesuje. Spremajući se, naravno nisam ošte teo, od tome pola, 90% sam izbacio. Dobro. Jer, gledajući... sekte, ne vadići samo sa YouTube-a, mora sam da linkujem, da popijem neki virus. Sve mi jasno. Ajde, molim te, objasni mi, ja sam morao, sad će možda gledoci da se smije, ja sam gledao, meni je, ja se sam naježim, nije mi dobro psihički, ja sam posle kadio kuću. Kako ti to uživo sve izdržavaš, čoveče? Pazi, kažu kao horror filmovi utiču, ne utiču, ja volim gledam horror filmove, ja znam šta je umetnost, znam šta je realnost. I zamisli sad vidiš tamo realnost, neću pričam šta, ali najgore moguće stvari sam gledao spremajući se za ovu emisiju, meni nije bilo dobro. Moj prijatelju, šta sam ja, šta smo mi sve videli? Moje pitanje, kako bro čuvaš zdrav razum? Ko zna da sam ga čuo, pa vidi me. I kažem ti. Pazi, sam namestio. A, izvini. Ovaj, ko zna da li sam ga očuvao. Mislim, kažem ti, uzdam se u Boga.
uzdam se u svojih prijatelja kojih je stvarno puno saveznika i prijatelja imam, a da sam video sam stvari koje se graniče bukvalno sa nemogućim, o kojih ne bih pričao, da ih ispričam sigurno će mi biti potrebno psihijatrijsko veštačenje posle toga. Video sam nemoguće stvari. Pa to me ti pričam, ja sam video na netu, a ti si video uživo, čovječ. Uživo sam video užasne stvari koje se graniče sa naučnom fantastikom i sa horror filmovima. Bukvalno sam uživo to vidio, ali ne bih o tome. Nije za gledalce. Ja kažem, kad sam gledao, spremao se... Da. Ne, ono, mora bi ostavim 18+, da bi sve to ispričao, ono što Ma, sam vidio. Ma, 48+, bre, kojih 18+. Znači, ono je strašno, čega sam se ja sve nagledao. Ma da kažem ti, u zadnje vreme, dosta ljudi su obučeni koji to rade, znači ne pojavljujem se ja svuda, dosta ljudi su obučeni koji rade to isto što je i koji u početku ne veruju, kaže, svi do ono, znam ja, brate, šta je to? Gledaj ti malo. Jeste, ima svega, ima svačega, ljudi moraju biti samo čvrsti u svojoj veri. Ono što je bitno, jel... Ljudi kao što ste vi, koji se borite protiv svega toga, jel vas ima, jel sarađujete uopšte, ne samo u Srbiji, nego na svetskom nivou? Ima na svetskom nivou i svi ljudi, znači ako nismo zajedno, ja sam odličan sam recimo i sa majorom Zoranom Lukovićem, koji je naš, znači, najveći stručnjak, znači bez daljnjeg. A, to je policajac, koji je to jedan od prvih koji je radio na slučajnjima. Koje stvarno, ja sam možda samo blesav koji je guro glavu da drugi nisu toli prst da guraju. Znači, zanimalo ima, ali što tiče, razumem se, da, bez lažne skromnosti, dobro se razumem, ali Zoran Luković je najbolji. Znači, što se tiče prepoznavanja... Zoran Luković, on je benzel ostao, beš on je vada... On radi sada privatno, čujemo se, juče smo se čuli, odlični smo, znači... Stoji neka međunarodna organizacija... Da, u kojoj je on i ja preko njega, ja njega zovem kada je to... Odličan je, dobar je i Slađan Mijaljević je dobar i to mogu da kažem. Znači i ovaj momak, Stevan Đokić, trudi se i nije lošo. E sada, za sam kraj, molim te da se obratiš ljudima, čujem da se mnogi stide, a verujem da je mnogim potreba pomoć, kako i šta da ti se jave i... Ma mogu oni mene da se jave, ali evo sad ja tebi da kažem nešto, što ti kažeš sam kraj, da budem iskren. Meni bi bilo sad u interesu da kažem svakome, to je sekta, to je, ljudi, nije sve sekta. Meni se javlja sijaset ludaka koji nemaju veze sa sektom, oni su umislili sektu, da ih neko prati, da ih neko proganja, nema veze s tim. A ti čim im kažeš da to nije tako, ti si protiv njih. Da, znači, da. Mnogo dementnih ljudi mi se javlja, ja gledam na nekom svojom procenom, nekim svojim, koji smatram da imam instančanim instinktom, da vidim sa kim pričam. Znači, nije sve sekta. Ima ih puno, ali dosta ljudi umišlja da su u sekti, iako nema veze. Dosta ljudi mešaju, na primer, narkomaniju, čista narkomanija, znači, nevezano sa sektom. I njima je lakše da ih je neko uvuko, da su oni u sekti, nego da su lepo navučeni na ulici preko svojih prijatelja na drogu. Ne, jedno je to, mnogo toga ima kada su zajedno, ali droga je droga, sekta je sekta, osim kada su u istoj priči. Da. Znači, eto, toliko da kažem. Dobro, Dimitrije, to bi bilo to, sem ako nećeš još nešto da dodaš. Pitaj ti mene, ja ću ti reći. Ja nisam neko ko sam voli da priča, ali ti što me pitaš, ja ću ti odgovoriti. Naravno, u meri u kojoj mogu da ti odgovorim, da nikog ne ošteti. Pa evo, na primer, ima li visokih intelektualaca pripadnika sekta? Naravno, nećemo ih imenovati. Koliko hoćeš. I da vrbaju, da mogu da, na primjer, rade kao profesori u školi. Ima i pisaca, i profesora, i doktora, i... Ima ih puno. Pa znači, to je nešto kao rak koji metastazira, da, koji ide limfnim putevima i širi se na razne delove tela, ali zna se šta je... Sad ću opet reći nešto što može pogrešno da se shvati.
karcinom se odstranjuje hiruškim putem, zar ne? Da. Onda treba se uraditi. A to ne mogu da uradim ja, mislim, mogu da pomognem. Treba da uradi neko gore, treba da uradi vlast i zakon. Ali dalje, kao 90-ih, jedan od najboljih poligona za ulazak seti vojska. Ma jok. Ma 90-te su bebe u povoju za ovo. Znači, danas je katastrofa, ovo mislim na 90-te. 90-te i sekte iz 90-ih su hor bečkih dečaka u odnosu na ovo što se danas dešava. Ozbiljno. Od najozbiljnijih. Što je 90-te bilo strašno, ko zna šta je sad. Bilo, bilo je strašno, ali kažem vam, bukvalno hor bečkih dečaka za ovo. Mnogo perfidnije, ovo je mutiralo, promenilo oblik. Ulazi na sva moguća vrata, iskače nam iz svih mogućih medija, iskače nam iz frižidera, što se kaže. Trovani smo sa svih mogućih strana. I to je to. Eto. Ko shvati, shvatit će. Što sam gledao u jednoj emisiji gde si gostovao, da je neki momak koji je bio u Velikom bratu, pripadnik neke sekte, pa izašao, ubio nekog. Pa da, pa i za to me zove, to je onaj mali Antal Skendrić. Gleda majku i to, ono brutalno. Da, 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 da. Evo, izvinjam se, gledalci, gleda, ubio majku, pa je rezao nožem. Da, e, u istom tom mestu su te dve vampirice, su ono, momka, u istom tom mestu. A sve to blizu, evo, Vukodlaci su, samo da nađem, ja mislim, negde, u Beči. Ovo što je ubio... U Vojvodinama, ima Vukodlaka... vidi. Ne, malo mi je svešno. Šta oni imitiraju film? Bog te vidio, Vukodlaci, vampiri. Pa oni sve se nama, filmce... sve se nama to, sve Nisam se nama. Pomisla stvarno da su... E, kažem ti, na tom klipu koji možda... ja ga nisam ovde sad zapisao, ali negde ne pustimo. Tamo ono zapadu, ljudi bukvalno imitiraju vampire. Pa imitiraju, naravno da imitiraju vampire. Gledaju Twilight, gledaju sve te filmove koje su vampiri prikazani. Kojim su vampiri prikazani kao nešto pozitivno, kao nešto dobro, lepo, šarmantno, zgodno, međutim, ovaj, bar u našem predanju, u našem narodu, vampir uopšte ne izgleda tako. Vampir je nešto ružno, pihtijasto, malo, nikako... Da, onako grba. Da. Kako su A moramo imati u vidu da ipak reč vampir i prve pojave vampirizma je naš... potiče odavde. Da. Znači, i odatle je sve to, ali mnogo toga još ima nerazjašnjenog. Nerazjašnjenog, ali nadam se ćemo razjasniti. Nadamo se da će biti sve okej. Dobro, znači, suma sumaru, ovde je dalje najlepše u odnosu na zapadu i šta se dešava. Jeste, ali se bojim da se i to lagano menja. Bojim se da se i to lagano menja. Jeste, najlepše. Puno ti hvala što si bio moj gost. Uvek. Evo, ljudi, čuli ste, nažalost, jedan deo niste čuli, jer ne je bilo prikladno da čujete. A i mi bi mogli da popijemo tužbu. S jedne strane, s druge strane, edukujte se, to je mi moj savjet. Nemojte da upadate u zamke. Dimitrije je tu, imate još drugih sektologa ili tako koji pomažu. Znači, tu je ovaj beden, bit će zid. Oprezno. Šta drugo da vam kažem, sem, ako vas interesuje ove teme, Dimitrije će dolaziti, naćemo još nekim, možda gostuješ nekim još koji budeš teo, koga znaš. Važi. Pa vam do narednog gledanja želim sve najbolje od Hemcast produkcije i pišite nam. Prijatno i doviđenje. Prijatno viđenje.